2 sa svih terena. U emisiji Sa terena. Sa terena. Košarka. Kaj si došao? Ovdje, mislim, ne ovdje, nego iz Amerike. Kaj si došao? Petak, kuć, subotu. Došao sam direktno kući jer sam da hoću da nastavim 3-3 ovu FIBA ligu. Trebao sam da idem na u Maleziju, na turnir, nešto se iskomplikovalo, pa sam ostao kući, a imam dosta i posla oko organizacije ovog turnira što pravimo u Novom Sadu. Tako da, ono... Kad je to? Turnir u Novom Sadu je 24-25. maj, petak, subota. To je prvi internacionalni turnir karaktera Challenger, znači Novi Sad Ultra Challenger, pod punim nazivom. Dve najjače ekipe na svijetu po rankingu dolaze iz Novog Sada, Novi Sad i Liman. I ovo je kvalifikacijona godina za olimpijske igre, tako da smo mi u nekoj inicijativi krenuli da pomognemo, da kažemo, Srbiji, mislim da je to ambicija svih koji se bave ovim sportom, da se preko rankinga Srbije nađe direktno na olimpijskim igrama, tako da na taj način i tim turnirom ćemo dati priliku ostalim ekipama iz Srbije da prikupljaju bodove, da doprinesu tome. I iskreno inicijalna ideja je krenula od grada Novog Sada, pošto su oni ove godine predstavnica mladih i u Evropi. A kulture 2020 i neka. Vesnica Evropske kulture Evrope, ne znam nekako se tačno kaže, Opens. Omladinska predstavnica kulture. Novi Sad. Tako da s njima zajedno, znaš, preko grada je krenula inicijalno sa davanjem para, mi smo naše sponzore organizovali sve to, tako da bit će veoma zanimljivo. Jer pored nas dolaze dve najbolje američke ekipe, New York Harlem i Princeton. Dolaze svjetski prvaci do 23 godine iz Rusije. Par nekih atraktivna ekipa iz Indije i Švajcarske i Češke. I ovo ostalo će sve vjerovatno biti srpske ekipe preko tih kvalifikacijonih turnira po Srbiji. Tako da nas očekuje sigurno jedan atraktivan i takmičarski nastrojen turnir. A sve to će biti zaista lepo jer smo na Trgu Slobode će se odigrati u centru Novog Sada. 600 tribine, onako velike za 600 ljudi. Ozvučenje, rasveta, super izgleda. Biće propraćen muzički program ceo dan, znači momci iz Cake Pizza će biti zaduženi za muziku. Zajedno, to uvijek zaboravim da kažem, zajedno sa Tibetom iz on će se pridružiti kao DJ, a Mikri i Struka će biti ono kao glavni performeri. Tako da onako totalno propraćeno jednoj hip-hop urbanoj subkulturi. Da, pa taj basket ide i sa hip-hopom ide zajedno kao neka subkultura, tako da ispratili smo sve te stvari i to je to u principu što se tiče tog turnira. Dobro, znači ti si dalje u savezu? Ne, nisam. To je bilo davno, 2014. godine, kada oni nisu znali u principu ništa o tome i na poziv Darlaća kao ajde, pokreni malo neke stvari, čisto da nismo na nuli. Dobro, evo što kažeš da si ti u organizaciji to, znači pored toga što igraš... Ne, ovo nema veze sa savezom, ovo ima, da kažem, najviše veze sa gradom Novim Sadom i Opensom, koji su glavni organizatori svega toga, a Stefan Stojačić iz ekipe Liman i ja iz Novog Sada smo tu da ih usmeravamo, pomognemo i da prenesemo na neke druge načine. A nisu samo organizacioni, nego jednostavno imate... Dobro, popularni how to, pošto ste bili videli, oni ljudi nisu. I igrat ćete i... Igrat ćemo, da, to je prioritet. I dalje ostaje. Da, mi smo samo tu da prenesemo nešto van terena, šta možemo. No, koliko te u svemu tome što treba se desi, ovo izbacilo recimo iz organizacije tih stvari i priprema... Ovo što si malo letao preko, Pa nije mnogo, navikao sam ja da radim tako neke stvari dodatne van terena, pogotovo kad smo kretali s ovim sportom, dosta toga
je trebalo uraditi da se razbije taj stereotip da nismo samo ono, ulični uličari, nego da smo i profesionalni sportisti, tako da sam navikao na neki dodatni rad i nikad se nisam krio toga. Ali, kažem, najveći deo organizacionog posla preuzimaju ti ljudi koji su zaposleni tamo i koji ja, Stefan i ja doprinosimo nekim drugim stvarima, tako da nije mi naporno. Nemam šta, stvarno zanimljivo mi je iskreno da se dešava nešto tako, neki takav način dešavanja neku u Novom Sadu, a nama je samo da, kažem, neke druge stvari da uradimo. Imamo neki pre-event pre turnira, ono, kao nazvali smo ga Put oko sveta sa svjetskim šampionima i ispred promenade tog shopping mola koji je jedan od sponzora, ćemo napraviti ono sa deca koja budu zainteresovana, pa ćemo se takmičiti s njima ono, u tom šutiranju sa raznih pozicija i ne znam, imamo neke PR kampanje i malo da animiramo ljude da dođu tamo i to je to, nemamo neke... Baš mi palo na pamet to, sad sam skoro gledao koji je bio ovaj posljed turnir kad sam imao piroeticu. U Katar World Tour, da. Gledam ono i rekao, dobro, sve to super kao Katar, ajde to Arapi pari, već ne bi sve ostalo. Te kako moguće, ajde ono, Red Bull ima ovde i tako to, kako moguće da kod nas se tu imamo dve najbolje ekipe na svetu, prve šestorice, mislim da ste da. Na rankingu ste da. Svi naši. Da, Srbi. I da ono, da do sad ni jedan turnir neki tog ranga, tog nivoa nije organizovan dobro, tu je, tako da... Mislim, pa da, znaš šta, imamo mi dosta turnira i uvek smo imali dosta turnira, pogotovo te neke 2015-16. godine kad su se profesionalci zaposlili u Savezu da razvijaju 3x3, kad nije bilo samo na nekom pukom entuzijazmu. Razvila se jedna mreža turnira koja ima preko 30-40 turnira kroz cijelu Srbiju. Organizacije su mi sposobni ljudi. Ekipe su zaista kvalitetne, fantastične, takmičarski nastrojene. Dosta stranih ekipa dolazi, mi smo imali par slučaja, dođu u Novi Sad, treniraju s nama, putuju po Srbiji, igraju turnire kako bi se pripremili za nastavak sezone ili za neki turnir. Jedino što je nam uvek nedostajalo, to je neki novac koji treba platiti da bi se dobila ta FIBA licenca i da bi se organizovao novčani nagradni fond. To nimalo nije jeftino, ovaj turnir naš izlazi preko 100.000 eura minimum. Mislim, ja nisam upućen u matematiku, ali sama licenca, nagradni fond, hotel, ona skalamerija za teren, to je 100.000 eura. Plus sad ove ostale stvari koje treba... Ono, znaš kako to, kad kažeš 100.000 eura, pa zvuči malo, ali pošto, eto, košarkaške smo nacije i sve to, osto kako treba. Pa eto, ove godine to... imamo turnir u Novom Sadu, u Challenger, imamo turnir u Beogradu, Challenger, tako da nadam se da, eto, možda za koju godinu kad ljudi shvate, kažem, opet, borba protiv tih stereotipa, naš, nije to... I dalje postoje se, pa, susrećeš i dalje se. Nadam se da ne postoji, iskreno, evo, čak i savezu nas nisu prijavili za te stipendije, pošto nas sad smatraju profesionalcima, ne amaterima više, tako da rano smo razbili taj neki lanac, ali postoji u nekom malom mozgu da smo mi i dalje manji nego, manje vredi nego košarkaši. Da, manja lopta, ženska lopta, manje vredi nego 5x5 košarka. Mislim da opet 5x5 košarka je jedna stvar i mnogo je, ajde kažemo, možda i teža, jer je više ljudi iskupljeno oko jednog cilja, ovo je onako manje ljudi oko jednog cilja, tako da mislim da će košarka uvijek biti veći sport nego 3x3, ne mora da znači, ali uvijek će nas gledati, oni će nas bar uvijek gledati kao nekog mlađeg baza. Pa pazi da li je teže ili ne, oni imaju 8 sekundi prinesu loptu, ti ne možeš da prineseš loptu, nego ti odmah uleće ruka u facu i sad ono snađe se da te... Da, puka. Pa ljudi često kažu da su to bukvalno dva različita sporta. Da, nije... Pa različita disciplina, sport je isti, ali da, baš to. Ta neka razlika. Beach volley, odbojka i tako neke stvari. Upravo je tako ovaj sport i nastao, mislim, nastao na globalnom nivou, a mi u Srbiji znamo šta je 3x3 basket, ceo život, kaže, nema deteta koje nije odigralo basket par puta, tako da ono... Pa ideš u Novom Beogradu i nema terena, 100 metara imaš teren, kako ono, gdje samo ideš, pega se basket. Ja sam odrastao s ličim muslimom na limanu, tako da imao teren na svakom tešku i to je naš bio ceo svet kad ciklinac, pogotovo ono za vreme
rata, bombardovanja, gluposti, šta ćeš, nego dvorište, tu se igraš i to je ceo svoj, tvoj svet. A možda iz, to, iz te neke varianti si ti koša 5 na 5 košarkaši i su počeli i prvo su igrali basket? Pa mislim da da, da većina dece tako krene iz dvorišta s drugarima, pa se upiše neka škola košarke, pa ti odeš na košarku, pa ta škola košarke na početku ima treninge dva puta nedeljno plus utakmica ili eventualno tri puta nedeljno, ti ostale dane ako voliš provodiš s drugarima na tom košu i ovaj, tako da smo svi mi koji se bave košarkom, koji se ne bave igrali neka taj basket ispred zgrade, tako da ono, to je neka masovna rekreacija ono, kod nas, pored fudbala, tako da ono. Kako je, ili imate ono neki feedback ili komunikaciju sa, ne znam, iz reprezentativci Srbije u 3x3, sa reprezentativcima Srbije tipa u 5x5? Pošto su... imamo, većina njih ono, se znamo kroz te neki ono, šarkaški svet i imamo, čak i selektor Đorđević nas je jedne godine zvao, dođemo na trening, nismo mogli da se iskombinujemo, da i njima odgovara i nama odgovara. Ima tu par reprezentativaca koji dođu, odigraju basket s nama, ono, ne znam, Tepić, Kalinić, Milutinov, oni momci su iz Novog Sada, pa, znaš, igrali smo nekad par puta i basket zajedno, Jokić, znaš, ono, vidi se da prati, da gleda u svoje slobodno vreme, tako da, ono, ima neka interakcija, nismo sad, ono, najbolji prijatelji, ali, ovaj, neka podrška, podrška postoji. A pošto su ono i basket fore svima njima preko potrebni u 5 na 5 košarci. Pa takođe i nama su neke stvari iz košarke preko potrebne, tako da ovaj, sigurno da može da se inspiriše. Ja tamo baš me pitali kao šta mislim Jokiću preko dan na vas i njega i Dončića koji su duplo mlađi od mene, gledam i gledam što oni rade da možda ja pokupim neku foru. Učiš od njih. Da mi kad igramo basket inspirišemo nekog košarkaša ono, da pokupi neke stvari da razmišlja možda na drugačiji način ono. No, pošto ono, sve brže i brže 5 na 5 košarka, 3 na 3 je mnogo brži od da. Ono, regularne košarke, pa tu neko se približava, jeste da ono dva čoveka manje sve to red, da. Ali nekako je ono sve... Pa da, ide se na tu atraktivnost, ne atraktivnost, nego mislim da taj način treniranja i način igre se kao i evolucija u svetu poboljšava, ide bolje, ide na brže, ide na bolje i ovaj, jednostavno ovaj, to više i zanima trenutno ljude, znaš, da mi se sada igra neko na 56 plena, ono, da, da. Taška loptu, Željko Obradović samo desnom rukom i, znaš, ko bi to gledao, brate, ne bi, znaš, ne bi to gledao niko, brate, okej, okay, podrška, ali neće se pustiti 2,5 sata života na ovo. Kao, šao, neću gledati, moje vreme kao bilo, pa to vreme prošlo vreme. Pa da, ovaj, zanimljivo i tim ljudima bilo je, verovatno vole da se sete i bilo je zanimljivih utakmica i dobrih poteza, ali kažem, mislim da ova trenutna košarka, ne samo NBA, nego i Euroliga, koliko je napredovala u tim nekim taktičkim stvarima, znaš, vidi se sama evolucija, koliko se izgubio dominantan centar. Centar, naravno, sve undersize i undersize gore, uppersize od, ono, od jedinice pa nadalje. A šta kažeš o Euroligi kad si već pomenuo? Pratiš, gledaš, očekivaš? Ja pratim, koliko mi je krivo sad za ovaj Fenerbahče koji je toliko dominantna sezona, to je šta je sport i šta je sreća ove povrede. Koje Dantome i Laverne igre sigurno, Kalinić pod velikim znakom pitanja, tu je na terapijama, spašavaju ga. A mislim da je još neko, ono... Veseli je po znakom pitanja. Je, pa da. A imaju ovog... Da, ali bukvalno prvo postavu se izgubio. Da, Tyler Rennis koji mi je došao kao startni playmaker se povredio u oktobru i negdje za vešoj sezono. Ovaj, to je realno. Realno je Obradović, ja mako šarkaški mislim da on može da izvuče maksimum s tih igrača, ali pitanje je da će taj maksimum biti dovoljan. Opet to je jedna utakmica, kao odiš tako rasterećen, znaš, veće su ti šanse nego da ideš kod CSKA koji je konstantno pod nekim pritiskom, ono, i da mora se osvoji, ali... Zato što je jedna utakmica, Vasa može nešto, Efes može nešto. E, pa ja mislim da je Vasa na vreme ono drugi Final Four za redom, a? Da. Nije mogla se snađi u Zvezdi, jebate prosveta čovek. Pa tačno, kod Vasa se tačno vidi, po mom mišljenju, jedan besomučni trud i kontinuitet u radu u našem. Možda nije bio zadovoljavao neke nivoe, ovo ono, ali naš nije odustao i jednostavno radio i sad je bukvalno jedan od najboljih playmakera, ono, ne reprezentacije, nego Euroligi.
A i to baš smo pričali pre neki dan koliko reprezentacija ove godine ima ono jako dobrih igrača koji imaju vodeću ulogu u svojim timovima, počeći od Jokića, Bjelice, ovih NBA igrača, Milutinova, ne znam, Gudorića, Mičića, koji su bili na klupi, koji su ono igrali na, sa klupe, oni su u principu sad već vodeći igrači u svojim klubima, tako da imamo opasno dobru reprezentaciju, samo to treba sve da se spoje kockice da, i... Da, ovdje je treća reprezentacija, pa sad i treća reprezentacija je, je jaka, mislim, ono, ono samo za sebe može da... Znači što nešto pričam, rekao, kao, svakako, opet će kao realno, ne bi se ja sa Efesom zezo po Sartaman, ono... Efes i Efes i Fener igraju, jel? Da, da, i CSKA. Pa da, tu, a ovo Real i CSKA, to će biti baš, baš klanje. Pa CSKA je nekako biti ili ne biti, tudi su pre svega. Šta? Pa i tudi su biti ili ne biti sa CSKA, oni, on će doviđenja prijatno ponositi. Baš podore. Ima i taj pritisak. Da. A dobro. Dugo je tamo. Ima je oni ozbiljna ekipa, tako da vidit ću. Znaš šta, to je jedna utakmica. Pa sve možda, pa evo sad je bilo 9 godina od Partizanovog Final Four i Childress i to, eto ti, to ti je ono jedan trenutak gde je ono izgubio Partizan. Da, baš sam pričao, pošto mi je Childress ovaj, novi saigrač u ovom Rig 3, pa sam ovaj, nešto smo se ono zezali i rekao, buraz moj, ono, izašla vest na, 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 da ste mi saigrač, prvi komentar dole, ja Veseli, treba skinuti tu loptu, kao. Na, na, znaš, ono, tako da i dalje, pa si 10 godina, ono, ljudi znaju za njega ovde. Da, eto, to je ono, čovjek šutira airball Teodosić, ono, promašuje ceo koš i ovaj, ono, se nalazi u tom trenutku. E, si pitu Childressa, možda, jel se seća toga? Childress, da li se seća tog koša, da li se... Pa kako se ne seća, prepo, nije to, da, kako se ne seća? Pa, dobro, da. To mu je ono, najsvrti trenutak. Jako, jako, jako kvalitetan i obrazovan lik, za razliku od, ono, tih nekih afroameričkih igrača što dolaze, ono, po svetu, on prošle, ove godine igra u Japanu neku ligu, vidi se da on voli da putuje, da voli da igra, da, naš, da, da poznaje razne kulture, tako da je jako jedno širok human ovaj, momaka i tako da ga nazovem. Tako da baš mi je drago da, da sam uletao tim sa, sa njim. Kako si uletao baš u tu ekipu? Si imao neke... U stvari, za početak, kako ti uopšte palo na pamet da, da ovaj, da kreneš tim putem? Pa ne znam, ono, to je, ja mislim, jedan opet dolazimo od toga, taj jedan besomučan trud i kontinuitet u uspehu, da je došlo od toga da je Ice Cube koji je pokretač te, te lige, verovatno želi malo da je profesionalizuje dosta igrača koji su ono, bili na granici, su se penzionisali i ovaj, želi verovatno da, da to bude izgledom što bolje. Nisu otvorili igrače ono, kao za internacionalne igrače i za igrače koji nemaju neko NBA iskustvo. I jednostavno su zbog mog nekog rezumea mene i kontaktirali. Ovaj, da, ono, to je taj Ice Cube, nije me on direktno pozvao, ali kad ta organizacija te pozove, naš, ovaj, kažem, nije me on direktno pozvao, nego, nego mom, ljudi koji rade u Big 3, ali, znaš, taj, taj trenutak poziva i prilike da ja podelim teren sa nekim dečačkim idolima, ovaj, znaš, ne može se, ne može se odbiti, tako da i tako je krenulo sve, ovaj, ja sam rekao da sam zainteresovan, da dođem na taj trening za draft i da izađem na draft i jedno sringu dobro sam igrao, upoznao sam se svim, to mi je bilo u stvari najveći, ono, najveći uspeh, u stvari tom danu sam upoznao neke ljude koje sam ono, ja idealizovao kroz, kroz, ovaj, kroz mladost i izučavao njih i njihove poteze i šta rade i kako rade i način na koji rade. Bilo mi zaista ono, zanimljivo ceo dan i ono, na kraju igrati basket sa svim tim ljudima i ovaj, napraviti od svojih nekih idola svoje rivale i zaista mi razumio. Kako je došlo do njihovog izbora, po njihove priče oni žele da imali su lošu sezonu i prošle i pretprošle godine, žele da, ovaj, kako su rekli, think outside of box, malo da razmišljaju na drugi način i da su doveli mene zbog tog nekog mog pobjedničkog stava i nekog profesionalnog iskustva ovaj, koje imam u 3 na 3. Tako da, eto, ovaj, oni su me birali u, kao trećeg pika u trećoj rundi, to malo drugačije funkcioniše kod njih. Ovaj, posle toga mi priznala Liza Leslie da sam i ja bio na njenom, njenom spisku ekipe i Nate Robinsonova ekipa, ali oni su imali zadnji pik u zadnjoj rundi. Kaže, bio si nam na spisku kao, ovaj, kao treći pik, ali znali smo da, ne, da neće doći do, do, do toga. Tako da, ovaj, iskreno zadovoljan sam ekipu, pogotovo što je trener ekipe Eric Berry, koji je ono,
Hall of Fame, ono, i igrači, ja, treneri, ima sinove koji su igrali u NBA-u, da, da. I jedan, ne znam da znate, ono, onaj, koji su štino nabacanje sa zemlje. I, mislim da... John Barry, Brent Barry. Da, da. Mislim da ovaj, mogu mnogo da naučim od njega i ovaj, okružen sam Brian Scalabrinijem, Josh Anderson, Deshaun Stevensonom koji su NBA šampioni, sam Josh Anderson koji je ono, ovaj, jedan profesionalac u svom poslu i mislim da na taj način mogu da napredam u svojoj igri, da se na taj način u stvari bolje pripremim za te olimpijske igre 2020. godine. Jesi kapirao da ćeš ono nekih 20 godina si profesionalac? Mislim, prosto se baviš basketom. Košarkom, basketom, yeah. Da će sada da ti se pojavi taj dečački trenutak da ono vidiš, ne znam, Grant Robinson, BB-a i tako dalje. Posle svog to vremena i prvog mesta na rang listi i svega toga, da će da ti se pojavi neki izazov koji će da te vrati u, u neku varijantu, je kao, hoću ovo, hoću ovim da se igram sad, ono, zanimljivo mi je nešto. Pa da, mogu da ti kažem da ova, ova stvar koja mi se desila, taj poziv za Big 3 i draftovanje na tu ligu, me jako motivisala, znaš, jer postoji to neko emotivno pražnjenje uvek posle sezone, pogotovo sezone koje smo imali prošle godine. Sada ti sve što može se osvojiti bez poraza, znaš, dolaziš do toga, ej, šta sad, znaš, konstantno moraš sebi neke ciljeve da zadaješ, da samo motivišeš se i ne znam ja šta. Tako da iskreno, ovo kad se desilo me motivisalo da, znaš, još jedan izazov imam, ovaj, da nastavim da treniram, da nastavim da sam u istom ritmu. I ovaj, kažem, moja ambicija lična je ne samo da se merim sa najboljim igračima na svetu, nego da budem najbolji, ajde kažem, onako bokserski, da ujedinim titule i da budem ono neosporni šampion, što bi se reklo. Tako da znam da će proces biti dugačak i težak. Ovaj, ne mora znači da će biti dugačak, imam, mnogo, imam iskustva u tim stvarima, znam da će biti veoma težak, ali ovaj, spreman sam i zaista mi je, veoma sam ponosan što imam priliku, kažem, da podelim teren sa nekim rivalima, ono, nekim idolima koje sam ono, imao u mladosti. A može se kaže za Big 3 da je NBA za 3x3? Pa tu dolazi do problema, ovaj, igra se po drugačijim pravilima. U smislu, ono, znaš, FIBA govori da je to amaterizam, Big 3 govori za FIBA da je amaterizam, ovaj, tače se tu stvara neko očigledno sad trenutno rivalstvo. Za mene jest, ceo taj jedan splet okolnosti i sve dešavanje koje se mene desio, taj trening, pa draft, pa biranje ekipe, pa selitba u Ameriku, mene to podsjeća na neki taj dečački san koji sam imao kad se počeo treniraš košarku, pa kao NBA, najbolji hoću tu da idem, znaš, kao da se vrati, kao da opet imaš 19 godina. Tako da, ovo, ja sam izabrao 3x3 i dešao se ova stvar, tako da, ono, to je moj neki, to je moj NBA, daj, tako da kažem, ovaj, briga me šta drugi ljudi govore jedni o drugima i ko je amater, ko nije, ono, ja znam da smo mi te stereotipe, nadam se, ono, uborili, tako da, ovaj, to je to. Možeš približiš malo taj, ono, tu varijantu sa znamo kako izgleda NBA draft, sve ostalo, šta se sve dešava tu, ono, pre-workoutovi i tako dalje. Kako u ovom slučaju to je... Da, pa za razliku od NBA-a, tu neko rivalstvo posebno nema van terena naš. To je sve kao neko bratstvo. Osim Detroit, ono, prošle godine, što je... Da, na terenu, da, kao i kod nas, na terenu, onako, dolazi do ono, uzvrele krvi i hoćeš da pobediš i dati štete pobedu i tako da na terenu. Ali, kažem, van terena, zaista se zaprepastio koliko su oni ono, opušteni ljudi i koliko se druži i svi pričaju. I, ja sam imao, kad sam došao, imao sam taj trening, posle toga ovaj, sam imali to kao draft lottery party i ovaj, tu sam imao priliku i da pričam s njima, na treningu se upoznao sa svima, ali ovaj, na tom dešavanju partiju, zabavi kako god, sam imao priliku i da pričam s njima i zapopasio stvarno koliko su ljudi stvari opušteni, ima tu malo i ono naš, različitih varijanti, ali svi ti ljudi su ono, profesionalno ostvareni, sa dosta novca na računu i ovaj, stari, tako da nemaju problema s tim nekim egoističkim nastupima i ostalim stvarima i stvarno je totalno jedna opuštena atmosfera bila i čak sam bio zaprepašen da su meni prilazili
ono, neke faci kao, e, čao, otkud ti, kao, šta ima u Evropi, razumeš, tako te, kao kako ide FIBA takmičenje, znaš, kako to funkcioniše, znaš, interesovali su ih neke stvari, ovaj, mene interesuje neke ono, stvari, čak sam par puta se udubili neke razgovore koje nemaju veze s košarkom, ono, nekim glupostima, ono, standardno, tako da stvarno sam se osjećao onako baš prijatno i, ono, prošao sam kroz neke emocije koje tad možda i nisam osjetio, ali ovaj, ono, dolazi taj kao draft, gde su poslali tri runde po 9, 10, 11, ne znam koliko pikova. Tako da, ono, svi smo bili u grupi, sedeli ono, na istim stolima, većina, to moram pomenuti, 130 ljudi je bilo na tom treningu. Svi su oni kao došli na draft, u principu većina se znala da neće biti draft, ono je nekih 60-ak ljudi je došlo na taj draft, nadajući se da će ih neko izabrati. Tako da se tu osjetila neka napetost i neka tenzija, ali zanimljivo je jedno iskustvo i pogotovo, znaš, ta televizija Amerika, kako to radi sve na neke show biznisu, su televizije, intervjue, kamere, svetla, snimanje ide uživo, tako da bilo je zaista ono, posebno iskustvo za mene. Ti jesi imao neke garancije da će biti izabran ili si išao isto išao? Ne, nikakve garancije, ali tokom treninga sam vidio u principu ko me gleda i po nekim pričama na toj zabavi sam skapira ko možda da me bira, znaš. Bio sam malo iskreno nervozan kada je krenula ta treća runda, znao sam da neće biti prva runda zato što ne znam ne toliko i prva runda, ne znam da ste primetili, su u principu sve birani od 10 pikova, 8 centara je birano, da se onako zaštiti reket, što bi se reklo. Kada je krenula ta druga runda, smatrao sam iskreno da, zato što me ne poznaje, da ću biti neke druge runde po kvalitetu, mislim da zaslužujem. Tu su bili draftovani neki ljudi koji onako, smatram da možda mogu više da prenesem nego oni, ali opet dolaze do tog nekog ličnog poznanstva, nekih igrača i nekog njihovog drugarstva van terena. Kada je krenula treća runda, iskreno bio sam malo nervozan jer sam shvatio da pored mene ima još Carlos Arroyo, Mario Chalmers, Bobby Gibson i Steve Blake, koji su identični u mojoj poziciji, a ima samo 10 pikova. Naš četvoro, oni se zavidim NBA iskustvom, neki od njih i NBA ono, šampioni. Tako da tu sam se malo iskreno onako, ono, nervoza, aksioznost, baš mi je bila onako, nije mi bila frka jer nemam ja tu što da izgubim. Dosta poštovanja sam ja dobio samim dolaskom tamo, samim pozivom, ali već kad sam bio tamo baš sam želao da budem izabran i kažem, treći pik u trećoj rundi, onako, od tog prvog tima koji me želao, i oni su me odmah uzeli, tako da bio sam zaista ono ponosan. Kaže Red Mamba. On je jako lik, znaš, jako lik i ono, on se najviše zainteresovao za neke stvari van terena, to jest za neku taktiku van njihovog tog osnovnog igranja 1-1 i 2-2, nego neka protačavanja, ti katovi, ne znam ja šta. I njega baš to jako interesovalo, njega i ovog trenera. I tu smo posle tog drafta i pričali oko nekih tih stvari. Ali jako, jako kvalitetan lik, ono, zaista je smešan, ono, vidi se posebna harizma. Pogotovo tu neku posebnu harizmu i auru sam ono, primetio kod Ice Cube-a, koji je ono, baš jedna ličnost koja je onako jaka i onako, mali je rastom i nizak je, ali nekako kad prolazi ima sajme, ima neki nastup, onako, sam prođe pored tebe i ono već se tresu kolena, ono, tako da. Dobro, da, ozbiljan staž ima ono svim sferama i... Da, nevjerovatan biznismen i, kažem, nadam se da ću imati mogućnosti da budem pored njega i da pričam ono s njim. Jedan, kažem, i mojih dečačkih idola i čovjek šta radi na poslovnom planu je zaista nevjerovatno i zaista sam bio zaprepašen kad sam pristao da mi se pozivim i zahvalim za pozivu, da on u stvari znao ko sam ja i naš kao je, da mi se stigo, baš mi drago, vole bi ti baš neka ekipa izabere, treba nam neki ono kao, kako oni to kažu, international flavor, ono, naš, stvarno, sve je to biznis. Znaš, ono, zaprepašen da Ice Cube zna ko si ti, ono, njegova posljeda zna komu dolazi na draft, ali opet čuo sam iz raznih ono,
da je jako velik fanatik za, za košarku i da prati razne stvari što je vezane za košarku, tako da ono, nevjerovatno surrealan osjećaj, ono, da ono, Ice Cube i Nate Robinson ono, i Gilbert Arenas znaju ko su ti. Ono. Na koji će se drugo? Da, da, da. Mislim, na kafu posle, posle. Da, da. Kaj je baš fascinantno bilo kad ono, pre dve godine tako ima, kada je krenula liga. Da, ovo je treća sezona, da. I kao naš Ice Cube kao pobeće ligu. Mislim, bilo je to raznih ligi. Snoop Dogg imao neku ligu pre, ne znam, 5-6 godina. Da, oni su pokušavali, sve, više to je da neki amaterizam i show business i ne znam nešta, tako su i oni krenuli kao neki eksperiment. Liga je uzela maha, prve godine to bilo onako malo problematično, dosta povreda, dosta starijih igrača, ovo ono druga godina, prošle godine već se to zakuvalo i kažem, ove godine su presekli i žele da je profesionalizuju total u sljedećih par godina, ali mogu da kažem već po načinu razmišljanja, punjenju dvorana, plaćanja igrača su na, na veoma profesionalnom nivou, ono, za razliku od, od ostalih nekih liga. Da li misliš da, na primjer, za sljedeće, za 2-3 godine, može da dođe do tog nivoa da neki igrači kao što su Wade, da ne kažem LeBron ili neki toliko poznati i uspješni mogu da... Mislim da je to cilj i mislim da taj to neko liderstvo koje Ice Cube ima i taj njegov poslovni partner Jeff Kvartinac, kako se već zove, zapamta prezime, ovaj, koji izbacuje milion poznatih ličnosti, mislim da imaju mogućnost da tako, takvu stvar neko urade. Znaš. Mislim da je proizvod jako dobar, jer postoji igrači koji ne igraju NBA-u više, hoće možda se vrate i žele da igraju ovaj, na nekom nivou i mislim da je to prava prilika da se ono, pokažu zbog te neke medijske pažnje i da, da budu ljudima na oku. Tako da, ovaj, kažem, NBA, jeste NBA jako i veoma naporan. Igraš svake druge godine, svake druge dan sa igračima koji su atleti, životinje bukvalno i ono, ti u nekim starijim godinama ne možeš da se nosiš s njima iz razloga ono, tvog tela, a i dalje imaš kvalitet i posjeduješ kvalitet i želju da se takmičiš i ostale stvari. Tako da mislim da upravo ovaj način ono, igranje da je to pravi, basketa način, na pola terena za takve ljude je veoma primamljivo jer mogu da pokažu i da se ovaj, ispolje na jako dobar način. A i da ostanu ono, u sportu. Pa da, da. Ovo je problematično kada vam batali i kao šta sad sa sobom ne radi. Dosta da, mislim da ta tranzicija koju svaki sportista ima kad završi karijeru do neke, neke druge ličnosti, alter ega, ovaj, mislim da je ovo pravi način da, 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 da prođe kroz tu neku tranziciju. Tako da, ovaj, mislim da je ovaj pogodak, ne samo Ice Cube-a, nego ovaj pogodak 3x3 bavljenja sportom, veoma dobar jer je totalna jedna subkultura košarkaška, tako da ovaj... Misliš da je bolje da, što su napravili 3x3 ligu nego da su napravili neku 5x5 ligu? Da, za... da. Iz razloga što je 3x3 postao olimpijski sport i kroz to može ipak da se, da se dođe do nekih ono, profesionalnih ciljeva po pitanju neke olimpijade i bavljenja na internetu. Ovo što je na olimpijade, ako dođe do toga. Mene zanima ta razlika u kvalitetu, kolika je, da li postoji na čijoj je strani između FIBA, između vas i vašeg protivnika i toga šta ćeš ti igrati, šta ćeš ti igrati na da. Pa, na iskreno mislim da je to, sad kažem, top 3 ekipe iz Big 3 i FIBA. Da staviš top Big 3 ekipe u FIBA-ino takmičenje, da igra protiv 3 po FIBA-inim pravilima, ne znam kako bi se snašli. Iz razloga pravila, brzine, reakcije, stvarno je, treba jedan period adaptacije na, na, na FIBA-ine pravile, a tako isto smatram ti FIBA-ini igrači kad bi došli po pravilima Big 3, ne znam koliko bi, zato što ovi ljudi su, sve ne lažemo, stvarno mnogo talentovani nego bilo koji FIBA-ini igrači koji su imali NBA karijeru, gledamo našu reprezentaciju, pa pola reprezentacije nije ni blizu NBA. Nije, nego imamo Bjelicu koji je bio najbolji košarkaš Evrope i Bogdana ovaj, koji je ono, najbolji košarkaš Evrope bio na početku karijere i Bjelica znala da se ima jako malu ulogu u svojim ono, ekipama i čak je bio na granici da se vrati u Evropu. A, svi znamo kakav je on igrač. Znači, takva vrsta talenta, ovaj, jednostavno, ne mora da znači da i Miloša Teodosića koji je ono po meni najbolji, ali nema
fizikali iz NBA. Jednostavno, i to mu jedino fali. Ne fali mu ništa više, nego mu fali da, da ono, da se tuče s Westbrookom i ne znam. Znaš, takvim likovima treba se tuče po 40 minuta i ne znam, ja, te stvari, znaš, ne, može, ali na neki drugi način on verovatno da, da, da uradi, ali jednostavno zbog toga, ja mislim, nije dobio ono poverenje trenera i ovaj. Talenat i to kad sam igrao basket protiv njih je mnogo zbiljniji, jer imate igrače koji su 2-10, koji su pokretni, koji mogu da šutu s polja, brzi su, okretni su. Taj prvi pick Royce White na, na draftu, on je čovjek gabarita kao LeBron James. Znači 2-3 sa 115 kila, sa nevjerovatnom brzinom, eksplozijom, pregledom igre. I on je jednostavno čovjek koji je kad izvrši NBA karijeru, ima neke mentalne oboljenja, da tako kažem, nije mogao se voziti avionom, ima neke strahove, prebrodio je da, da naras je to, počeo se bavi MMA. I on je na granici da uđe u UFC. Mislite, koje su to fizikalije kada oni njega puštaju u... Kad je se spusti u rekicu. Heavy weight, ono u UFC. To su nevjerovatne fizikalije. Mislim da na taj način, na ta igra koja je sporija po njihovim pravilima, dopušta njima da, da ispolje sve svoje prednosti, a mane da, mane da sakriju, razumiješ? Kao što Amerikanci to... A ovaj, u 3 na 3 u Fibinim pravilima sva, sve mane se ispoljavaju iz razloga konstantnog pritiska, trčanja i konstantno moraš da razmišljaš i ako nisi fizički najbolje spreman, dolazi do pucanja u nekom momentu i tvojih grešaka da što druge ekipe ovaj, iskoriste. Šta misliš da su tvoje komparativne prednosti sad kad su to prednosti mane? U odnosu sa svim mojim FIBA iskustvom, basket iskustvom ovde, oni su, ajde, uglavnom veterani ili bivši, bivši igrači koji su, ajde, tim nekim, ono, poznim godinama, ti si dalje u piku forme. Pa upravo to, mislim da mi je to najveća prednost bila na tom draftu, što se bukvalno nisam umorio na tim treninzima, za razliku od njih, i što imam više iskustva, prepoznavanja situacija 3 na 3 i neka pravila spacinga, kako kažem to, prostora i kako se koristi neki prostor i koji uglovi se koriste u igri, i mislim da, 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 sam, da sam i tu najviše ovaj, mislim da sam i tu najviše zapamtili, da se nalažem, dobar sam ja igrač, imam dobar šut i jedan na jedan i pick and roll dobro rešavam, ali ima igrača koji su, koji isto to znaju, ali ovaj, te stvari koje sam ja ono prikazao na draftu, da, da umem da iskoristim sve te, sve te njihove, ajde kažemo, neko neznanje u, u tom, ovaj, da, u tim, u tim nekim delovima igre, mislim da zbog toga sam i bio draftovan. A reci mi, ovaj, popit na finansijskom planu, ne moraš da nam otvoraš učanak, naravno, ali koliko je unosnije igrati Big 3 nego što je Dalija, verujem da jeste, pa, nego što je igrati FIBA? Najvažnija stvar, finansijska razloga, da se ne lažemo, ok, igrati protiv idola, ali finansijska sigurnost je nešto što mi ovaj, svi tražimo. Ja ne igram basket zbog para, ali ja kažem uvek, čovek, ako, ako hoće da živi, mora da jede, ali ne, ne živi svaki čovjek da bi jeo. Tako je bilo koja poslovna sfera, nije svaki posao i svaki sportista u sportu zbog para ili bilo koji biznis zbog para, ali ako nemaš novac, ti ne možeš da preživiš. Tako da, ovaj, ja najviše razloga, sem tog nekog novog izazova koje imam u životu, je zbog te neke finansijske sigurnosti, i mislim da je to najveća razlika Big 3-a i ostalih liga, što, što ti imaš ugovor s ligom i ti si plaćen na utakmici, da si povređen, da si prvi, da si izgubio, da si, ne znam, ti treba se pojaviš tamo, da budeš deo toga, da budeš deo ekipe i na bilo koji način ovaj, ćeš ti taj novac zaraditi. Znači, za razliku od FIBA, gde se ja, na primjer, ako se povredim, ja propuštam turnire i nemam priliku da, da zaradim novac, novac, pogotovo kod nas uvijek bio problem sa sponsorima, nemogućnost vidljivosti brenda na FIBA-nim ovaj, turnirima, loša ekonomska situacija u Srbiji gde ne možemo da, da nađemo nekog sponzora iz Srbije koji bi pokrio troškove naših svetskih ono, putovanja, tako da uvek je to bio neki, neki problem, uvek je taj, ono, jako je zamorno 7 godina baviti se na, na, na jednom visokom nivou, a svake godine iz početka objašnjavati ljudima šta ti treba, koliko ti treba organizovati,
treninge, plaćati trenere, organizovati putovanja, ne znam ja šta, sport se širi, sport ide, mi rastemo kao tim, unosimo fizioterapeute, trenere, kondicione trenere, menadžere za ove putovanja, organizovanje hotela i te stvari, a finansijska konstrukcija se smanjuje i smanjuje, tako da ovaj, to je jedan od najvećih gradova što imam Big 3, je ta neka finansijska sigurnost, gde sam ja sad potpisao ugovor i imam zagarantovane pare na godišnjem nivou i na meni je samo da razmišljam da dođem kako ću da poneseš patike. Da ponesem patike i da budem što bolji na terenu. Sve ostale stvari kao što su putovanja, hoteli su me bezbeđeni od njihove lige i plaćeni, tako da moje je samo da radim najbolje što mogu na košarkaškom planu. A u suštini to je ono kada sam ti pitao šta je razlika, da li može da se nazove NBA ligom. Ovo je upravo taj moment. Da, to sam bio i ponovno kažem. Zato ova Big 3 liga se može nazvati profesionalna liga. Konstrukcija te lige na mnogo većem i zavidnijem nivou nego neke druge lige koje su ovaj, i košarkaške i ne znam ja šta, možda i internacionalno gledamo. Baš izašao neki intervju, ovaj, izašao klip u Grčkoj ligi gde ono, čovjek ga, novinar pita kao što ne igra, šta je s leđima, pošto ga prijavili kao povređeno i on kao ne, ja sam zdrav, samo ne igram, što nisam dobio platu. Znaš, ono, gde se takav skandal ono, dešava na Grčkoj ligi koja ima, ono, ja vidim sad, pa ne, te niko će da izađe iz ligi. Mislim, ovde takvih stvari nema, razumeš, i ono, da ne pričamo o našom prvoj ligi i ABA ligi i ostale. Da, koje već lije? Skažnjavanje igrača za dve različite patike. A ono iste patike. Ne, meni je ono za otkaz. Znaš, ti kažnjaš čoveka koji patikama ispoljava ljudsku jednakost i da ti ne znaš da to postoji i da ti njega kažnjavaš zbog toga. Posle nešto povlačiš kaznu, pa je daješ, pa ne znaš što sam, šta radiš. Kao ne, druže, to mi je isti fajn samo. Bukvalno jedan Google search i saznu se sve. I ta simbolična cena od 6000 dinara, ono, da, kao ajde, čisto onako, ne, to su spektakularne stvari, što je, pa ajde sad baš kad si pomenuo to, kako, da, košarkaška smo nacija, imamo vas kao ono, najbolje basketaše na svetu, imamo toliko NBA igrače, sve toga, zašto nam se dešavaju takve stvari? U našoj ligi, našoj, ajde, XU ligi, ovoj domaći, da ne pričam da, o KLS-u, tako da, nisam stručan. Je to tek amaterizam. Da, nisam stručan. Si vidio si kako funkcioniš u te neke profesionalne stvari, kako se organizuju stvari, da li, mislim, sad to postoje se pitanje, ono, jesmo nesposobni da napravimo nešto ili... No. A, po mene mislim da ceo život ide na taj način, ta neki splet okolnosti i tvoja reakcija na to. Napravio si ABA ligu, pa je ovo bilo ne znam nešta, pa si ovako reagao, pa si ovako, pa ove drugi timovi, taj neki podsticaj. Podsticaj da si igra ABA liga, su imali 4 najjače ekipe u Srbiji, ove ostale ekipe, za čega se mi takmičemo, ono, znaš, gledaš, za čega se mi takmičemo, prazne dvorane, niko ne igra protiv Partizana, Zvezde, ne znam nija šta, za čega se ja takmičim, nije šta, ako budem prvi u prvoj ligi, šta dobijam, ništa, ako uđem u super ligu, budem prvi, šta dobijam, ništa. Znaš, ono, ne dobija se ništa i taj podsticaj tih nekih manjih sredina je nikako. To je moje neko razmišljenje i ovaj, jednostavno onda i taj gazda neće da plaća igrače, šta bi ja tebe plaću kad nema nikakve koriste od tebe, onda nema kvalitetnih igrača, onda sponsor kaže, evo ja ću dati pare, koliko imate publike na utakmici, imamo 60 ljudi, pa da ću ja da se reklamiram onda, mislim, ko bolje plati na Instagramu reklamu za te pare, nego ovaj, da gledam se to. Samo ostaje na pukom entuzijazmu i zaljubljeništvu ljudi da vode taj sport, u entuzijazam, opet kažem, kada nema nekih finansijske, ono, ne može da funkcioniše i mislim da taj način, taj lanac, jedan dobrih odluka ili loših odluka te ono, stvara se taj neki mehur između ABA ligaša i ovaj, da bi stvari onda i ta super liga kad pogledaš zašto se ljudi bore. Ja znam, iskreno znam da se ljudi borili da ne uđe super liga ove godine. Imate pauzu, pa treba platiti igrača 2 mjeseca, a plaćate ih to da ih Partizan i Zvezda i FNP raskantaju po 40 razlike. A oni nemaju nikakav
ne može im se značaj, i ako su dobri, i ako, ne znam, nešta većina tih ljudi će otići, sledeće godine neke druge klubove, ne znam, ne to ne razigravanje, neke... Da, za džabe će otići. Tako da, a to sve se, ja mislim, neka, taj stručni kadar koji, ono, po meni moraju neke jake ličnosti da budu. Primer naše reprezentacije, kada je bio problem, poziv, odaziv, ne znam ja šta, možda Đorđević u tom trenutku nije bio najbolji trener, ali je bio najjača ličnost i jedna harizmatična listina legenda, gde kada je došao, svi su rekli, e, buraz, tu je Đorđević, ja dolazim, razumeš? I onda odatle se stvara opet, e, došao ovaj, e, ja ću biti debil ako se ja ne prijavim, pa onda i s povredom, i sa ovim, i sa onim, i tu se stvara jedna ona pozitivna atmosfera i napravi se reprezentacija, i igrači stasavaju, i trener stasava, i imaju uspeha, i onda se bore za neki zajedno, za neki viši cilj. To je neko moje lično iskustvo, tako da mislim da je taj način, kažem, opet ponavljam, nisam stručan, ali ovaj, to je neko moje mišljenje, i mislim da taj način da treba dovesti neke stručna lica koja su jaki lideri, da bi ovaj izvukli, da, znači mora da naprave neku totalno drugačiju način funkcionisanja te lige. I, jer mi smo to stalno pričali kad smo gledali te niže lige, ovaj, preko zimali i ostali, koja je poenta prve srpske lige? Ono? Posle 2-3 kola, ti ako izgubiš 2 utakmice, ti ne možeš više da uđeš, ne možeš da ispadneš, ispada 2 ekipe, to su uglavnom neke amaterske ekipe, i ti cele godine, baš ono, Nemaš razlog da igraš, jednu utakmicu ne dođeš, drugu ne dođe njih šestara, utakmicu i tako. Znaš, kad bi ti možda napravio neku, iako ti ima dobrih ekipa, bi napravio, ne znam, lupa, Final Four ili se... Ranije je bilo tako da prva srpska iz Beograda, prva srpska iz Vojvodine, svi se stave na ono, ti, ne znam, prve 3-4 ekipe, pa se napravi neki dodatni play-off, pa ti kao četvrti koji moram da treniram malo da, znaš, ono, igram, imam šansu da uđem, možda ćemo na male vrata. Mislim da taj način nekog takmičarskog značaja će da primete. Kažem, prva liga nema takmičarski značaj. Ljudi ne dobijaju platu, prodaju utakmice na kladionici i bla, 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 i to se sve stvara neka negativna ono, putanja. I... Znaš, ne, ja vezi sa sportom i nisam čemu u suštini. Reci mi ovaj, od onog momenta kad ste vaš četvorice inicijalno krenuli to Novi Sad, pa Novi Sad, Al Varda i tako dalje, vi ste morali jednostavno to da uradite zbog financije i tako dalje. Od tog trenutka, koliko su se stvari promenile, jer ono, mislim, Liman ne mora to da radi, Beograd ne mora to da radi, to sad ono, već postoji... Ja nadam se da smo mi nekako... Nama najteža stvar je bilo meni lično da, zato što nisi imao primer na kojima možeš da vidiš, da učiš, nego si sve morao sam da smisliš i morao si da učiš na svojim greškama. I onaj, taj put u stvari najteži i najduži. Znaš, nije lako i nadam se da im je lako, nije lako, a opet kažem, nego nadam se da imaju primjer ljudi kako se dolazi. Znači, taj Liman, Zemun, bilo ko na svetu da je vidio, e, kao, ovo je okej put, ovako treba, mi ćemo možda uradimo drugačije, to kod nas ne funkcioniše, mi ćemo ovako. Taj način, mislim da nadam se da smo olakšali ono drugim ekipama i opet kažem, taj stereotip da sad neko kad se bavi, kaže, ja sam basketaš, ne kaže, evo, brate, koji si ti debil, koji si ti uličar, nego, e, kao, brate, znaš, ono, jebote, imaš šansu da igraš za reprezentaciju na olimpijadi, da te neko nazove najboljim na svetu ili najboljim top 10 10 igrača na svetu ili, ne znam, u svom poslu. Mislim, to su neke stvari koje su zanimljive, a sam taj put, ja kažem, mi smo imali sreće što nas je jedan Red Bull prepoznao na početku i, ovaj, ono, za neba smo zahvalni, smo imali te osnovne stvari da platimo i da imamo neku pažnju, znači da to u stvari uopšte može da funkcioniš i da mi ostanemo na okupu, da ne mora neko da ide da radi od 9 do 5, pa da ne znam nija šta, pa da igrali smo ono svi košarku, pa smo svi prestali da igramo košarku, znači niko nije morao da ono zarađuje na neki dodatni način. To jest, imali smo priliku da dignemo to na veći nivo, kad smo potpisali sa Al Wahdom, onda smo postali profesionalci, onda smo rekli, ljudi, ne trebate ni posao, ne trebate ni dodatna aktivnost, ne trebate ništa, treba samo se fokusiramo na ovo, imamo mogućnost da platimo neke stručne ljude da nam pomognu, i jednostavno, oni su nas napravili profesionalcima, a Red Bull nam je jednostavno dao neku mogućnost da dođemo, u stvari, do tog cilja. No, to je, pa, ko preko... Sad nemamo ni jedno, ni drugo, ali, ne, ne znam.
Dobro, ne, sad ste ovaj, na nivou, pa možete i bez. Možda da dovedeš Ice Cube-a vamo da pomogne nešto. Ne si to bilo organizu. Da, da. S rastom duet, vrat. Lagano. Krenemo, da. Auto-tune Ice Cube, to je bilo zanimljivo. Kako se zavela na... Što snimila sa Snoop Doggom? Ljupka Stević. Ljupka Stević. Ovo ću nju da pitam. E, prvo je bila priča Lil Wayne i Mina Jahović pre jedno 10 godina. Pa se pojavio neki demo, samo nije nikad izašlo sad kao zvanična verzija, nego ja kao još tri godine kao Lil Wayne, ono karakter četvorka bio kao seča. I kao kaže, mi ne jako je dobro, pošto ono niđe veze ni sa Lil Wayne, onda se ono neki u te verzi pre 100 godina pa na kalenu ja sam. Strašno. Tako da je ovaj... Dobro, znači, kaj kreće Big 3? Liga traje od 22. juna do 1. septembra sa play-offom i tim finalom. Koliko to je, 11 nedelja traje u 18 različitih gradova u Americi. Subota, nedelja se igra. Kao što sam rekao svima i kao što sam rekao Big 3, stoji mi ugovor, meni je prioritet ove godine kvalifikovanje Srbije na olimpijadu. Tako da sam ja rekao da je moj prioritet ove godine igranje za reprezentaciju na svjetskom prvenstvu i igranje za reprezentaciju na evropskom prvenstvu. Tako da ću ja odigrati svjetsko prvenstvo 18. i 23. juna i posle toga se pakujem i idem u Ameriku. To je to. Dobro. Šta? Dalje, koje su... kako ide, ono nešto su menjali oko kvalifikacije za olimpijske igre, nešto je brisalo, nešto se... 8 ekipa su na olimpijskim igrama, jedna je domaćin, Japan, s tim što ja mislim, da li stoji tako, nisam da, ne mislim dobro zapamtiti, da domaćin, Japan ima, može da ima domaću ekipu samo muško ili samo u ženskoj kategoriji. Mislim da će biti muškarci, jer žene su... Žene. Japanke, mada ja mislim da imaju žene više mogućnosti za medalju i japanske reprezentacije nego muške što ima, ali mislim imaju profesionalnu ligu, imaju dobre igrače, bili su baš prošle godine kod mene na kampu, pripremaju se, snimaju, zaista onako imaju entuzijazam prema sportu. Rade ko Japanci. Ne? Troje ekipa se preko rankinga, ali ta ranking je isto nešto, ako je prva ekipa iz Europe, sledeća po rankingu druga, treća ili koja je, ne može da bude iz Europe, nego mora da bude iz drugog kontinenta. I opet, ako je druga ekipa, lupam Amerika, ne može da bude iz Amerike, nego onda može ponovo iz Europe ili ne znam. Da je tako, po ključu kao neka. Da, tako da, mislim da mi ako nastavimo ovim tempom sa savezom, sa turnirima u Srbiji, sa ekipama koje su četiri ekipe, da kažem tri ekipe u top 10 i još dve ekipe u top 20, nek bude i 70% tih mogućnosti, mislim da smo mi preko rankinga tamo, mada treba biti veoma oprezan jer su svi upalili motore, svi rade na tome da preko rankinga, pošto je tako u principu najlakše ući. Eto sad pričamo o nekim Amerikancima koji su spavali i pre neki dan su objavili da imaju 42 turnira u Americi, samo su izvadili cash. Pljas, 42 turnira, a ne igramo, razumeš. Tako da, dobra vest je što niko iz Big 3-a neće predstavljati Ameriku, nego imaju oni te dve ekipe, najbolje američke dolaze kod nas na turnir. Tako da ćemo imati priliku, verovatno, i da vidimo američku reprezentaciju kod nas na turniru, ove godine sigurno, koja će biti s nama u grupi na svetskom prvenstvu. Koji ti je zeznuti, Princeton ili... Princeton, da. Igra ovaj bivši igrač iz NBA, Robbie Hamel s njima. Dva igrača koji su studirali na Princetonu i treći je studirao neke drugi, ali su ekipi. Tri ekipe se vratimo, imamo tri ekipe preko rankinga, jedna domaćin, dva kvalifikacione turnira, jedan se dešava u, ja mislim, u Europi. Tu se kvalifikuje dve ili tri ekipe i još jedan kvalifikacioni turnir, pa sad ovo za neko šarkaške sile. Znači, to je to je jako velika mogućnost za neku Mongoliju, Katar, Holandiju i tako neke stvari. Da, neki. Katar ima da imaju Katar u Srbiji i tebe će razvoliti. Da, tako su napravili neki moment da bi ipak je to u olimpijskom duhu. Jer olimpijski duh je, nije samo da se ide na kvalitet, nego da ceo svet učestvuje, tako da mislim da je to taj bio moment kako se
isto i za mušku i za žensku reprezentaciju. Ovo, što se tiče Novi Sad ekipe, 24. 25. maja je u Novom Sadu, to je prvi sledeći da turnir ili... Da, igram u Maleziji sad za vikend, ja nisam bio se sprečan da odem, posle toga prvi turnir je 24. 25. maj, Novi Sad Ultra Challenger. Posle toga imamo World Tour u Kini, posle toga imamo Challenger u Moskvi, posle toga imamo Challenger u Hrvatskoj, svetsko prvenstvo i ovaj, to je moj plan da odigram te stvari, da odem u Big 3, kad završim Big 3, evropsko prvenstvo, World Tour u Kanadi i Los Angelesu u septembru, sve zavisi koji Challenger bude, da se kvalifikujemo, naravno, nadam se za neke ostale i za taj završni finalni turnir da odbranimo titulu. Da, dobro, ja se te pitam, kako si, jesi prilagodio lopti? Kako je lopta u Big 3? Da, ova sedmica, muška lopta, što bi se reklo. Pa uzao sam ranije malo, pa sam kupio sedmicu i trenirao. Iskreno da ti budem, prije mi više sedmice, uvijek sam više volao sedmicu, jer sam, mi kao klinci, kad smo kretali, imali smo koš od 3-5 i sedmicu. I koliko god da si bio mali, morao se s tim da naučiš. Sad je dobra stvar što rade, spuštaju koše manje lopte. Jer meni, na primjer, tehnika šuta je skroz naviknuta na sedmicu, gde mi se dešava u nekim trenucima sa šesticom da preklapam loptu iz razloga zato što mi je manja lopta i prelazi mi ruka, tako da sedmica mi je mnogo više leži za neki šut i za neke stvari. Navikutan život sam bio sa sedmicom, čak i ono, preko zime kad igramo neka amaterska takmičenja se igra sa sedmicom, ceo svet igra sa sedmicom, da god odete. Ja sam iskreno i veliki protivnik tog pravila, šestica je manja, lakše ulazi u koš i dolazi od toga da se ove ekipe profesionalizovale i da bi bilo zanimljivije da lopta teže ulazi u koš, da bi, znaš, da bude kubuna. Da, tako da, to je šanse, mislim da je to atraktivan sport, da je šanse neke frljoke da ulaze iz razloga. Ali Filipinac iz ugla što je pogodio. Da, dobro, da. Deša se da zbog manje lopte neke frljoke, neke nelogične šutevi uđu iz razloga zato što imaju veću mogućnost da uđu, znaš, tako da, ipak je to za košarku dosta. A četiri poena? Šutirao sam na treningu, davao sam, nije mi teško, šutiram ja, imam distancu tu, ali iz igre nisam uspeo da ubacim, i napišuto sam možda dve ili tri. Jesi Tege valjda rekorder bi prošle godine nešto, pa se Arina se javlja kako će ono da njegov rekord. Da, tu se sad pale, po meni je jako teško, lako je šutnuti u košarci iz distance, iz razloga tranzicije prema drugom košu, a ovde, znaš, ti si upak u tri poena, ulaziš na ulaz, bla bla bla, izlaziš napad, neki pick and roll se dešava na nekoj distanci od tri poena, i onda ti treba da se vraćaš nazad, a kad se vraćaš nazad, onda ljudi znaju da ćeš šutiraš četiri poena, i onda ti prilaze, i onda je, po meni, možda čak i bez veze šutirati, ako ti baš ne treba, četiri poena preko ruke i step backa. To je ono, nevjerovatan šut i to ćemo ostaviti Hardenu i Kariju i Lillardu, ono, da se vršavaju. Ja ću se naravno truditi, ali mislim da nije to neka ono, moja igra, da mi je prioritet šut za četiri poena. Opominio se trenera Rika Berry, to i Peyton, mislim da isto trener u nekoj ekipi. Kako utjecaj si tekao? Da li ima trener uticaja na celu priču? Pa kao što sam rekao, to je neko jedno drugarstvo i bratstvo tamo i mislim da stvarno je dobra stvar što kapiteni imaju najveću ulogu, po meni igrači, stavlja se akcenat na igraču ove ligi, čak i dele se neki profiti sa igračima i ne znam ja šta imaju, da su igrači glavni, oni biraju ekipe i ne znam ja šta, a treneri su tu da savjetuju i da igraju, da ono, pokažu neke verovatno mane i prednosti koje ekipe ima. I slušaju ga svi, bar ja što sam, kad on priča, s principu on zna šta priča, ali ima nevjerovatno košarkaško iskustvo, ono je kao igrač je bio šampion, kao trener ima nevjerovatno iskustvo, ima tri sina koja se bavila košarkom, koja su dvojica bila u NBA-u. Zaista, ono, čovjek je na 70-a godina, ali nevjerovatno, ono, u trendu, ono, koristi sve i sve gleda i sve čita i zaista jedna nevjerovatna ličnost za mene.
I ovaj, kažem, ima autoriteta prema tim igračima i ovaj, mislim da ćemo dobro sarađivati. A zašto ti pitam ovo, pošto si i selektor i ovo, selektorske uloge, trenerske uloge, ovo ono? Nisam ja selektor. Ne, to je bre neko provalio, ja nikad nisam bio selektor. Ovaj, bila mi je ponuđena ta pozicija 2014. Kad sam ja odbio i rekao ja sam igrač i ne želim da budem selektor, ne želim da kompromitujem ni sebe, mislim da kvalitetom zaslužujem da igram i ako ne zaslužujem, treba neko drugi da mi kaže, ne ja sam sebi da govorim da zaslužujem ili ne zaslužujem. Ja sam to 2014. odmah, ja sam bio samo 2014. savez operativac, dignemo to s nule i organizovao sam par turnira. Sljedeće godine već kad su došli ljudi koji su hteli da se bave 3x3, ja sam izašao iz saveza. Selektor basketaške reprezentacije Srbije, Goran Vojkić od 2012. godine. Ovaj trener reprezentacije od 2017. je Danilo Lukić. I ovaj, tako i ove godine, direktor za muške selekcije je Igor Rakočević i u principu on je onako, ovaj, mada 3x3 ima neki upravni odbor od 7 članova i u principu sve stvari koje se radi 3x3 prolaze kroz taj nalazni lanac komande, tako da oni u principu najviše odlučuju o svemu. Koja je reprezentacija, koja je kriterij za reprezentacije i ne znam. Ovdje, ajde, to, eto vidiš šta su ove novinarske gluposti, pa ostanu kod novinara i dalje. Taj moment koji imaš to taktičko znanje, kapiram, veće od ostalih, jer misliš da ćeš imati prostora da tu negdje da, ne da playmakerišeš, ali da budeš ono, kad si tu, da budem glas, trenu, da budem glas ekipe, pa sigurno da moja ličnost će, ono, mislim da mogu da im doprinesem tim, mislim da imam znanja i iskustva da prenesem neke stvari koje su značajne za moje okruženje i da me ljudi saslušaju po tome i mislim da imam znanja da oni to prihvate. Nadam se da ću dobiti priliku da doprinesem ekipi. Iz razloga znam koliko su oni prema strancima zatvoreni i koliko kod njih se ono to kao moraš da sačekaš svoju šansu. Pa znači, ne daju ti, daju ti šansu na kašikicu, ne daju ti odmah sve na tacu, što bi se reklo. Ali imam znanja, imam iskustva i imam strpljenja da se izborim sa tim stvarima. Tako da vidjet ćemo ono. Kroz cijel život i kroz cijelu karijeru prolazim iz utakmice, iz treninga u treninga. Ne razmišljam previše šta može da se desi u budućnosti i kako da promene prošlost i te gluposti. Znači jednostavno, nadam se da ću dobiti i svaki put kad dobim šansu, ubeđen sam da mogu da je iskoristim na najbolji način. Misliš da si ti taj koji može da otvori totalno novu sferu Amerikancima i Big 3 za evropski igrač? Pa nadam se, nadam se iz razloga što oni imaju jedan svoj sistem takmičenje i svoj sistem i način igranja. Nadam se i da ću ja pokupiti ono, dobre stvari iz tog sistema, ali taj neki naš evropski sistem sa viškom dodavanja i dodavanjima, mislim da će im goditi da budu onako sa strane. Očekivanja na svetskom, na olimpijadi, sajti... Pa ja kažem prvo da se mi kvalifikujemo na tu olimpijadu, pa ćemo lako... Opet, imamo svetsko prvenstvo, imamo jako tešku grupu s domaćinom Holandijom, koja smo igrali 2 puta finale. Pobedili smo ih 7 puta za redom. Iskreno, nadam se da možemo pobedimo još 10 puta za redom, ali kvalitetni su. Igraju pred domaćom publikom, imaju neverovatnu podršku Saveza i Olimpijskog komiteta i u jednom procesu su trenažnom na okupu već zadnje 3-4 godine i imaju neverovatne uslove da naprave uspeh. I sa Amerikancima sam Princeton ekipom koja je ono, zaista isto kvalitetna, samo 2 ekipe prolaze iz grupe. Kažem, svim mojim saigračima, ajmo mi prvo da prođemo grupu pa ćemo lagano mi i četvrtfinale i polufinale i finale, sa zavisi kako se otvori, ali opet ponavljam, ako smo mi na našem najboljem nivou, mislim da ne postoji ni jedna druga ekipa koja može da nam parira. Tako isto kažem i za evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo smo kvalifikovali kao evropski prvaci, ne moramo prolaziti kroz taj kvalifikacioni žreb. Tako da, ključna je godina, pritisak je veliko, no omče oko vrata, iz razloga što smo ono bukvalno na vrhu smo sporta, nismo na vrhuncu, ali na zadnjoj stepenici da se
kvalifikujemo na te olimpijske igre, da bi bila jako dobra priča, ne bi bilo lepo da se spotaknemo tu zadnju stepenicu i da ovaj, ne uradimo sve što možemo. The ball is called out.